Pozdrav! U današnjem videu ću raskopati rišlag ventil na traktoru IMT 533. Razlog skidanja ovog rišlag ventila je što nisam mogao naštelovati zrak. Nisam mogao smanjiti niti pojačati. Kompresor je radio do 6 bari, tako da sam morao ugasiti i ovo raskopiti. Po pravilu on bi trebao da na 5 bari da ispusti zrak i da drži taj pritisak u boci i u sistemu 5 bari. Ja to nisam mogao postignuti, zato sam raskopio i ustanovio da ova membrana nije radila, zaglavila se. Pa sam dobro očistio, podmazao VD-om. Pročistio ove ovde ulaze. Provjerio membranu, ispravna je. Tako da će ponovo vratiti. Ovaj rišlag ventil se dakle šteluje na 5 bari. Da pokazuje na manometru. Ne smije prelaziti preko 5. Kod mene je veća boca, pa sporije malo napuni. Na ovim vicima se šteluje. Ako odvrćemo ovo, smanjit ćemo pritisak zraka. Dakle, ispustit će zrak na 4 bara i na 3 bara ako odvrnemo skroz. Ako zavrćemo opruga pritiska, onda će gasiti na 5,5 bari, 6, čak i 7 bari, ako može traktor da postigne toliki pritisak. Ja sam razradio sve i sada ću vratiti ovaj dio na rišlag ventil. Kada sam vratio, palit ću traktor i naštelovati na 5 bari. Čekat ću manometar da dođe do 4,5 bara, a zatim ću odvrtati postepeno. Kada dođe na 5 bari, treba da ispusti zrak. Čućete promjenu na radu motora kada ispusti zrak na rišlag ventil. Spori je malo puni zato što je velika boca ispod traktora. Čućete na 5 bari kako će rad traktora se promijeniti. Tu ste, tu je rišlag ventil odradio svoje. Znači, sada je rišlag ventil ispravan. Hvala za gledanje.